Pozdrav moje dragi gmir, dobrodošli mi svi u još jedan video. Nastavljamo dalje sa panovanjima, malo pre sam snimila za vas Pendant Palette za 2018. godinu challenge. I idemo dalje odmah na sledeći challenge. U pitanju znači New Year's Eve, Finish 9 by New Year's Eve, challenge koji ja obožavam i obožavam da pratim devojke koje rade taj challenge. Videla sam ga naravno kod Michelle, kod Cherish sa kanala Pretty Pistol 86, ona mi je totalna inspiracija, znate da je obožavam, obožavam da je gledam, znači obožavam tu youtuberku. Uglavnom, znači radili smo i prošle godine i mislim i pretprošle godine da sam radila taj challenge, ne mogu sad setim, uglavnom svakako stavit ću vam dole ispod videa playlistu ako želite da pogledate. U suštini izabrala sam 9 proizvoda koji su plus jedan bonus, zato što za jedan proizvod nisam sigurna da li ću uspeti da potrošim, ali ću se potruditi. Tako da u suštini imam 10 proizvoda, s tim da je jedan kao neki bonus. Svi proizvodi su proizvodi koje volim i koje sam koristila bukvalno cijele godine, ali je ostalo još jako, jako, jako malo i glupo je da ih sad ono dosujem sa strane i da ih zapostavim, tako da hoću da se potrudim sad još malo da sebe fokusiram i da ih potrošim do kraja. Tako da, možemo da krenemo. Imamo ovde spisak. Prvo je, znači, Avonov sjaj, Ultra Glazer sjaj, na kom se bukvalno ime dole spale ova nalepnica i ne mogu da vam kažem koje je ime ovog sjaja. U pitanju je, znači, predivni, predivni duohromac. Ovo je kao neki nešto peach golden, nemam pojma ni ja, jako, jako lepo izgleda, divan sjaj, onako koji možeš da nosiš casual skroz da ne razmišljaš, obožavam ovu boju, obožavam cijelu tu kolekciju, kupila sam je cijelu čim je bila izašla, kad je to bilo, nemam pojma, zato i hoću da potrošim jer volim ovaj sjaj, a nikako da dođem do njega, ne mogu da vam kažem tačno koliko ga još ima u ovoj bočici, zato što nekako je sav ispretumban i gust i neće onako da se slegne, ali u suštini ima dosta definitivno, znači ovo je prvi proizvod koji panujem. Zatim sledeći proizvod jeste taj problematičan, jer ne znam da li ću uspeti da ga potrošim. U pitanju je znači gel liner od L'Oreala koji je stvarno preintenzivan, najcrnji koji sam ikad probala, stvarno je fantastičan, u pitanju je nijansa Gel Intense Eyeliner 01 Pure Black je nijansa. I potrošila sam ja već dosta ovog proizvoda. Znači, čitavu jednu stranu. Ali, ono što je meni problem u ovom proizvodu i ono što se meni ne dopada jeste što jako se transferuje. Znači, jako, jako, jako mu dugo treba da se setuje i da se osuši. I onda već to moram da ga setujem i to ne ispadne onako kako ja hoću. Tako da ne znam, pokušat ću da ga potrošim, ali ne znam, nisam sigurna, jer sviđa mi se, znači, koliko intenzivno sve, ali jako se sporo suši, znači, ne znam, još ovo traje već, ja ne znam koliko puta sam ga otvarala, sigurno ima jednu godinu i više. Trebalo bi već da se malo i onako osušio, tako da ne znam, on je sve gori i gori i sve se sporije i sporije suši, ne znam. Zatim, sledeći proizvod je nešto što je meni stvarno jedno od omiljenih rumenila. U pitanju je Rimmel Match Perfection u nijansi 001. Ovo je bilo i u mojim novembarskim favoritima. Definitivno, ovo je malo prije sam ga koristila, definitivno rumenilo koje preporučujem svima vama. Znači svako ko ili ne zna da stavlja rumenilo, pa ga stavi previše, ili neko ko voli blago kajsijasto, toplu nijansu za everyday, za nešto što možeš da koristiš kad god, samo da ti da kao neke, to neko nežno malo. Imam ga trenutno na sebi, samo u kombinaciji sa bronzerom, pa možda mi je malo jače, ali još je više nekako na taj kajsijasti fazon ide i stvarno je fantastično. Fantastično. Ovo nisam kod nas, ja kad sam ovo kupila, ovo sam kupila preko eBay-a. Kupila sam sva tri iste kolekcije, tri ili četiri je bilo, nemam pojma. Ovo je nijansa 001 i mislim jedna od najsvetlijih, ako ne i najsvetlija. Predivno, predivno. Nisam videla kod nas. Ako ste videli ovo kod nas, mislim, ne znam, možda su do tada već i uveli, ali sjeća se kad sam uzela da nije bilo i stvarno je ono
Odušen sam. Uvek, to je rumeno konačno kao uvek mu se vraćaš i uvek možeš da ga koristiš kako god da izgledaš i kako god da ti je make-up, uvek se nekako uklapa. Sljedeći proizvod jeste Maybelline Fit Me Puder u nijansi 315. Ovo sam koristila stvarno cijele ove godine, bukvalno. Represovala sam ga, bio mi u jednom od prošlih zato izgleda ovako destroyed, bilo mi u jednom od prošlih ovih projekata, panovanja, tako da ostalo još malo i vola bi da ga malo je tamnija, više mi stoji ona 150 nijansa, gde je? 120? 120, ovde. Koju koristim, koju trenutno imam na sebi, više se nekako uklapa sa mojim tenom, ova mi je malo tamnija, ali nervira me što je ostalo ovako malo i hoću da potražim, tako da nervira me ovo. Zatim, sljedeći proizvod će biti vrlo interesantan. U pitanju je znači Huda Beauty, ali ova prva hudina paleta koja izgleda ovako. Želim znači ovu ovdje senku koja se zove Black Truffle. Da, Black Truffle. Želim da dodirnem pan, barem. Znači, znam da ne mogu da je potrošim cijelu, ali želim da dodirnem barem pan, zato što koristim je često, imam je trenutno na sebi kao eyeliner, jako je intenzivna, jako je postojana i ne pomera se nikada, znači ne preslikava se gore na kapcima, stvarno je odlična i eto, želim malo da se igram s ovom hudinom paletom i da probam da panujem ovaj Black Truffle. Zatim sljedeći proizvod jeste Viši puder, Tent Ideal, ovome sam vam pričala u favoritima o mojim utiscima. Rekla sam stvarno da mi je fantastična i formula i završnica i sve savršeno, ali toliko zaudara na alkohol da uopšte mi to ne prija. Onaj prvi talas kad ga nanesem pa onda to onako malo lingeruje i onda ispari. Katastrofa, inače sve ostalo je savršeno i ne iritira mi kožu, znači ništa se ne dešava negativno. Ali ja to volio bi da ga potrošim i da ne razmišljam više o njemu. Nijansa 15, da, je u pitanju. Zatim sljedeći proizvod, znam da ću da zažalim, jeste, znači, Schwarzkopf ovaj sprej, zato što uvijek sebi zadam te spreje i tako te stvari, a nisam neko koji ih koristi toliko, ali ajde, hoću da vidim da li mogu sebe da fokusiram na to. U njemu ima dosta, znači, stvarno, ima sigurno više od pola. Ne znam, znači vidjet ćemo kako će proći. Uglavnom, ovo je sljedeći proizvod koji želim da potražim. Zatim sljedeći proizvod jeste Vonov ruž iz kolekcije Extra Lasting. U pitanju je nijansa Totally Twig. Ovo je nešto o čemu vam trubim već od kad je postoji moj kanal. Ovo je jedna od najlepših nude nijansi iz Vona. Definitivno, znači, obožam ovu nijansu. I obožam uopšte cijelu tu kolekciju. Ostalo je, evo, ovoliko je ostalo. I prosto mislim da je jako liči na ovu koju trenutno imam na sebi. Inače, na sebi imam 20, da, nijansa broj 20, tešni mat od Golden Rosa. 20-ica je na meni trenutno i ja sam oduševljena. Uglavnom, jako liči na ovaj, baš slična nijansa. Jako volim miris koji imaju ovi ruževi. Znači, ovi Extra Lasting ruževi baš imaju neki prijetan miris, onako, ne znam, volim, jako mi je nostalgičan i vola bi ovo da potrošim do kraja. Jedan od mojih omiljenih stvarno iz Avona. I sljedeća nijansa koju onda vam pokažem jeste ruž također iz Avona. U pitanju je znači mat kolekcija i nijansa Grape. Ovo je isto jedna od najlepših nijansi iz Avona koju ja stvarno obožavam. Fantastična formula, nije ostalo još puno, znači evo ga. Ovoliko još imamo od ruža, ali nijansa je, znači, apotentno, znači ono, pazi ovo, intenzivno savršenstvo, jedno od mojih omiljenih nijansi i mislim da je ovo jedan od posljednjih iz mat kolekcije koji mi je ostao od Avona. I posljednji item, posljednja stvar koja je u stvari bonus, znači broj 10, jeste u pitanju Carly Bible paleta. I u pitanju su dve nijanse koje želim do kraja da potražim. Znači, full on, do kraja. Ovako izgleda njena paleta, ako niste gledali moj video. Želim da potražim ovu ovdje nijansu. Znači, ovu ovdje gdje se malo kao nazire neki pan, ovu nijansu želim da potražim i želim da potražim ovu ovdje nijansu.
Ovo nijansu obožavam zato što je koristim za obrve i imam je sad trenutno na svojim obrvama. Jako je prirodna, ta siva, pepeljasta, brown, jako je hladna i onako nekako je neutralna. Znači, bukvalno možeš da je nosiš uz svaki look. Imam je trenutno na svojim obrvicama i mnogo je volim. A ova ovdje je stvarno divna, jedna vanila koja mi služi kao baza i onako lijepo setujem bazu na kapku. Jednostavno, eto, želim da se igram i želim da potrošim te dve senke. Kao što možete da vidite, ovo je jedna od najvoljenijih nijansi u ovoj paleti, ali neću nju da diram. Znači, samo ova i ova. I to je to, moje drage gmine, što se tiče, znači, Finish Nine by New Year's Eve. Nadam se da ste uživali ovim proizvodima. Vidjet ćemo šta ću da uradim na kraju. Najviše se plašim, znači, za ovaj spray i za ovaj liner. To je nešto što znam da mi nisu baš omiljeni proizvodi, ali dobro, vidjet ćemo. Ljubim vas puno, vidjet ćemo, znači, finale posle nove godine. I to je to, ljubim vas puno, želim vam divan vikend i dan, a mi se vidimo u sljedećem videu.